Evo ja ću da pokušam malo da podignem temperaturu u sali. Dakle, tema je žestoka. Mi smo, kao što znate, prošle godine imali po prvi put priliku da otvorimo pitanje bezbednosti posle niza incidenata u kojima su Romi bili žrtve zločina iz mržnje, govora iz mržnje i uopšte jedne društvene anomije prema napadima koji su bili upereni protiv romske zajednice. Nisu samo fizički napadi bili problem, nego je problem bio zastrašivanje po etničkoj osnovi. Zastrašivanje je opasna kvalifikacija. Dakle, zastrašivanje zbog iseljavanja. I u tom smislu mi smo prošle godine pozvali ljude iz MUP-a, organizovali taj odbor i to je bilo prošle godine, dakle sa nekom žestinom govorimo o prošloj godini. U ovoj godini su se stvari bitno promenile. U ovoj godini, dakle, od nove vlade, od vanrednih izbora na ovamo, smo imali duplo manje zabeleženih napada i ekcesa. Bio je jedan koji je po specifičnoj težini bio vrlo ozbiljan. A to je kada su, to je grupa koja se zove, ne znam kako, Sedmorica mladih, delila letke po Beogradu i pozivala na progon Roma. Nažalost, taj jedan je pokvario ceo utisak. Tu je bilo zastrašivanje po etničkom principu. Zastrašivanje etničke grupe je opasna stvar, opasna kvalifikacija. Ali šta se desilo? Promptno su ljudi iz ministarstva reagovali i u roku 24 sata su ti ljudi pohapšeni. Vita je reagovao, Liga je reagovala, ljudi su za 24 sata pohapsili tu grupu, mislim da se sada procesuiraju. To je bilo u prošloj godini. U prošloj godini takođe je bio jedan kurs, trening, sa prvom generacijom javnih zastupnika. Prva generacija javnih zastupnika u oblasti bezbednosti, dakle, ljudske bezbednosti, ne samo bezbednosti, da, imali smo u fokusu bezbednost Roma, ali smo razgovarali o ljudskoj bezbednosti kao jednom novom redefinisanom pojmu i praktično jednoj novoj, ako hoćete, i naučnoj i stručnoj oblasti. I tu smo imali predavače iz MUP-a i sada smo kao odbor, dakle, razvili sistem praćenja incidenata koji su izazvani etničkim motivima, ali pratimo i deo koji je ugrožava bezbednost, dakle, sa aspekta prirodnih nepogoda, vanrednih situacija, požara i tako dalje. Ono što je takođe prošlu godinu obeležilo je broj stradale dece u požarima u neformalnim naseljima. 10-12 deteta je izgorelo živo u naseljima i tu ne možemo da krivimo državu. Možemo da izvesne mere. Naročito ljude iz centara za socijalni rad. Jer to nisu ljudski uslovi života. Nema šta da otkrivaju novo. To je moglo da se očekuje. Naročito u nekonsolidovanim porodicama. Dakle, u svim tim slučajevima uzrok je bila, tamo gde nema struje, je uzrok bio sveća koja padne, pa upali ili karton ili tu papirnu prašinu ili tekstilnu prašinu koja gori kao eksplozivna smeša, ili tamo gde je struja, nepropisno povezivanje, paljenje električne instalacije. To su dva uzroka, negde oko 12 deteta je stradalo u prošloj godini. Sećate se tih mučnih scena. Ono što je odbor radio, dakle, mi smo odmah to snimili, na treningu obradili i mi već idemo sa jednim projektom koji je pilot projekat, možda će UNDP ili sad su zainteresovane neke ambasade, možda će i fondacija, ne smo tražili od fondacije, štedimo malo fondaciju, da počnemo sa tim pilot projektom. Ja sam sticajem okolnosti inženjer zaštite rada, pa sam se time bavio. Pa može, znate, dve lopate peska spašavaju celo naselje.
ali kad znaju ljudi da se peskom gasi, a ne da se trče oko kuće i da se više u pomoć u kući. Dakle, ta bezbedonosna kultura je problem unutar romske zajednice i bezbedonosna kultura kao deo opšte kulture, ako hoćete i neka ajde, posebna kultura, je predmet bavljenja tog odbora. Mi sad imamo tih 15-20 ljudi i imamo međuvremenu razvijenu, čini mi se, znate, kad se neko prijatelj sa policijom, to i nije neka referenca. Ali vidim da ljudi iz MUP-a jesu zainteresovani više no druga ministarstva. Takvu predusretljivost i takvu želju da stvarno promene stanje u sektoru bezbednosti kada su u pitanju Romi, počev od broja Roma u redovima policije preko ovih školovanja i akademije i tako dalje, onog dana su u Nišu bili prezentovali taj projekat. Kažem vam, nije referenca, ali ljudi to su bolje od svih drugih ministarstva. Nešto je tu gospodin iz ministarstva unutrašnjih poslova, ja se njima ne udvaram. Ali kažem, to što su oni za godinu dana uradili, to ni jedno ministarstvo nije pokazalo taj stepen efikasnosti. Dakle, nama su zapušili usta. Ide nekoliko kurseva i radionica, videli ste to preko interneta, svi smo obaveštavali decu. Ne znam koliko, taj red veličine je prijavljenih i oko 500. Deteta se prijavilo za ovo. I tu možete da vidite dve stvari. Prvo, da država, tako se radi državni posao, tako se radi kad su ljudi posvećeni, pa se to vidi na njihovim licima. Na licima državnih službenika vidiš ti zainteresovanost. Druge strane, 500 Roma, mladih, prijavljenih, pokazuje izuzetan stepen poverenja u državu i patriotizma. Ja ne volim da se pozivam na patriotizam. Ali ko hoće da vidi, to može, neka dođe da vidi te radionice. Ko dolazi? To me podseća na onu mobilizaciju, nažalost, za Košare. Kada su autobusi u romskoj hali u Nišu bili prepuni Roma koji su išli na Košare, tu ima 2000 Roma i s druge strane, najveća opština u gradu, tamo gde sam ja bio potpredsednik, 80.000 ljudi, a voze ih kolima na ratište. Hoću da kažem, i poruka je da znate da naši ljudi stvarno, bez obzira na sve, pokazuju izuzetno poverenje u državu, izuzetne, vrlo specifične patriote. Pazite, ja nisam toliki patriot. Meni je moja otadžbina tamo gde mi je dobro. I država je, definicija države je da pruža bezbednost građanima. To je osnovna definicija i jedina potreba praktično da država postoji. Bezbednost građanima. Socijalna grupa koja ima najmanji stepen bezbednosti pokažu najveću lojalnost. Nisu se ti Romi prijavili u policiju zbog toga što nemaju posao. Jedan je od razloga. Ali poverenje u društvo, u državu je ta manifestacija. I MUP radi to odlično. Ono što je problem, to što naše deca, bit ćemo iskreni, ne odgovaraju kriterijumima. Šta ja znamo? Od 100, dvojica, trojica prođe. To nije dobro. Nemaju elementarno znanje. Neki imaju loše biografije. Mene je bilo sramota da predložim sniženje kriterijuma za prijem većeg broja, da od tih 100, 500. Jer nama bi da u narednih 5 godina imamo 100 policajaca na terenu bila završena priča. To bi bila demokratizacija policije. Dakle, po uzansama koje su predviđene protokolima OSCE-a o radu policije u međunacionalnim odnosima. Mi smo tu reformu sektora bezbednosti započeli 2003. godine. I sada to ide polako i ide, kaže vam, na najbolji mogući način. To druga ministarstva da vide. Onog dana su u Nišu došli i državni sekretar, i 5-6 komandira. Ljudi, vidim, istrpljeni od vožnje automobilom došli su u Niš da uruče diplome, tamo, znaš, to vidiš na ljudima, to nije samo posao, ljudi su posvećeni. U tom smislu, odgovor romske zajednice na taj proaktivni stav ministarstva treba da selektujemo najbolju decu koji imaju znanje, ne samo fizičke predispozicije, nego i znanje. I, kaže vam, ta aktivnost ministarstva unutrašnjih poslova za upošljavanje većeg broja Roma, što smo kritikovali inače, off record, da vam kažem, imamo mnogo veći broj Roma policajaca nego što se deklariše. Na sajtu je bilo 40 do preprošle godine, sad su ispravili taj podatak.
Tajirović, formirana je i asocijacija policajaca, kaže da ih ima oko 130. Oni do duše, ovi koji je potpuno beli, ne možda kaže da su Romi. I to sve neki po 2 metra momci, to ne stvarno, znaš, ne znamo mi baš sve. Tako da smo nekad, čini mi se, malo i grešili, bili preošli. Kako god, odbor za bezbednost će i dalje vrlo sistematski pratiti broj incidenata, o tome izveštavati međunarodne organizacije i naše državne organe. Želimo napredak u svim sferama, spremni smo da pomognemo pre svega u podizanju te bezbedonosne kulture i smanjenje kriminaliteta unutar romske zajednice. Sve smo spremni da uradimo, jer vidimo da je sa tog bezbedonosnog aspekta romska zajednica bila praktično zapostavljena. Zato što smo mi imali to socijalno devijantno ponašanje, od trgovine ljudima, trgovine drogom, pedofilija, pitaj Boga šta sve. I mi smo čutali, i Romi su čutali. Sad je vreme da se, dakle, uđe u romsku zajednicu i da se rešava to što mi možemo da rešimo zajedno sa Ministarstvom unutrašnjih poslova. Što se tiče protivpožarne zaštite, kažem, tu ćemo da krenemo, nešto da radimo. Moje kolege tamo sa fakulteta iz instituta, spremni smo nešto, vidjet ćemo šta ćemo, kako, nešto moramo da pokažemo kako može sa malim sredstvima gasiti te početne požare. Jer ako dođe sad opet, čekamo zimsku sezonu, a kada je preprošle godine je bilo 10 žrtava, dece. Ili ugljen monoksid, gušenje, ili totalno da deca potpuno izgore, bre čoveče. Da tu nešto radimo, da tu malo mrdnemo stvar, policija neka radi ovaj deo sa animiranjem te mladeži u romskoj zajednici da se najbolji zapošljavaju, idu na to školovanje. Za 5-6 godina imaćemo sasvim drugačiju sliku ovoga. I u tom smislu, dakle, mi ćemo, kažem, da činimo sve ono što je u deo naše odgovornosti. Jer mislim da je poslednji trenutak da se reaguje. Mi imamo strašne probleme u romskim zajednicama, tu ima svega i svačega, nekad je vrlo, nismo ni dovoljno kompetentni da razgovaramo o nekim socijalnim pojavama unutar romske zajednice, ali treba razgovarati, jer bez toga pravit ćemo jednu lažnu sliku. Ono što bih hteo, to je to što je malo pre Zoran govorio o kulturi, kao bez kulture, zaista, kakva vam je kultura, takva vam je bezbednost. Kakva vam je kultura, takva vam je i privreda. Pogledajte i u Nemačku, Francusku. Kakva im je kultura, takva im je sve. Gde je niska kultura, niska je zapošljenost, niska je sve od kulture. I ta bezbednost na kulturu u romskoj zajednici mora da se radi na najprizemniji mogući način. Dakle, kao što su to nekad naši stari radili, da se organizuju zborovi građana u mesnim zajednicama u mahalama, da se održi, što da se ne održi predavanje o tome, o protivpožarnoj zaštiti, o tome šta može da izazove sekundarno skladiranje otpada u ovom. Ljudi ne znaju kako sagorevaju materijali, plastika, guma. To nije samo požar i vatra, nego su tu gasovi, razne hemijske jedinjenja koje su kancerogena. Evo samo da kažem, uzgred budi rečeno. U romskom naselju Crvena zvezda su godinama, pošto je moj institut blizu tog naselja, godinama su palili kablove i ove. Svi ti koji su palili kablove nisu više živi. Nije imao ko da ih upozori. Tu ima jedan element, cijazin, valjda kako se zove, koji je izuzetno kancerogen. Oni sede, zapale kablove, oni sagorevaju, žice se, ali oni zapale cigaru na 2 metra i gledaju. Naravno, ovi iz naselja, ovamo, susednih zgrada su hteli da ih zapale kako stoje. Celo naselje, to haos bio. Jedva smo to nekako sanirali. Ali su ovi platili glavom. Nema ih više. Ti momci su, nisu, da, mlađi su od mene. Nisu među živima. U tom smislu mislim da to pitanje bezbednosti u stručnom odboru, znači i ekstremizam, strašno je da pomenem. Ne znam kako se broj ekstremističkih napada tako naglo smanjuje. To me brine. Jer sam pre mnogo godina, ne mnogo, pre 10 godina sam tvrdio da u Srbiji postoje državni skinheads. Nisam spreman da odustanem od toga. Dakle, pratit ćemo situaciju jer je Dara prevršila meru. U tom smislu
odbor će i dalje da se jača, obrazuje i sarađuje sa svim državnim organima koji su u funkciji ljudske bezbednosti. Hvala vam.